Evo, poslali su nam šarana. Šarana? U stvari. Super. To je više za tebe jer ti slaviš. Dobro. A ja sam obeležao, znaš. Dobro, nema veze. Tako da. To je to, ja. Uzmi od čisti i sredi, znaš ono sve kako treba. Gde znam, čuti. Ha? Znajmo. A vidi žive. Pa nisu normalni. Vidi žive. Ja, žive ribe. Joj. Da da ga bacimo ovdje u vodu. Da si normalni. Eva. Reci da se dignemo da živ šaran. Živimo, sad napravio s auto. Živ šaran čoveč. Sad je napravio s auto. Ko je živ? Taj. Pa živi sad je umro. Daj da ga nabodimo. Ja. Ne, ovaj graš. Mali, šarke, šarke. A ovaj nije živ. Ma živi Ma kako ovaj nije, bre, ovaj nije živ. Ribe nam posle. Kako misliš? Ja. Svi su živi. Idemo, mačkice. Pa. Stavite ga u ovo. Nemoj to, pa nemoj da zezati. Hajde vidimo, možda se nam... Žive ribe. Pite, evo što da radimo. Čekaj ćemo glavu sve. Umem ja to da očistim. Čekaj ćemo glavu i nož. Ne. Žive se. Ne mogu da veri. Čekaj ćemo ovo. Drži ga, drži ga. Uvodi ovako sve za ruku. Ne znam da ti uhvatio. Ti si u tom plehu, u čemu si donao? U plehu. Nego nisam, po tome. Ne gledi se, ja sam pecaro što je to izvadio. Ma znam, nego nisi znao da je živ, da mrda. Se se počeo kad se trzi. Mrdaju se. Svi mrdaju. Da, mrdaju se. Da, stavite ih u vodu. Ne, ne, čekat ću glavu. Ne, ne, evo čekat ću glavu. A stavite ih u glavu. U glavu. E, šta treba da radimo? Stavite u vrelu vodu. Glavu udaraju ovako okladno. Jo, ja ne, eto, to je jedno. Morate muškarci. Ne, ali ne, ćemo sad da ih redimo. To je sam. Nije som, nego sutra. Sutra, sutra. Sutra, pa da. Jeli, pa je, šta je on? Som. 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 Aj, ne, dokada bi se to kod vas? Šta? Što znate šta je? Pa znam. Šta je? Som. Nemaš pojma. Šara. Šara. Čuj, mrtva ladna je rekla znam. Mrtva ladna je rekla znam. Ja sam pitala šta je ovo som. Ja, što ćemo, nemamo lepo uče. Čekaj, mrtva ladna ste rekla znam. Nisam rekla znam, rekla sam šta je ovo je som, nemoj da me zajebavati. Dobro. Pa ne bi pitala naglas. Ne bi ti popustila sada, znači da te dvojica dujure. Ne bi popustila. Rekla si znam i nemoj zajebavati. Rekla si som. Ne, rekla sam šta je ovo je som. Ne sam rekla šta je ovo je som. Yes. Somina. Ljudi, to je... Šaran. Tebi sutra za... Dobro, jeste. Dobro. Ja sam obeležao, ja palim sveću i kolač. Tako smo i rekli, tako. Da. A znaš zašto sam mislila da je som? Zbog brkova. Pa nemoj moja da slava... sam. Da. Moja slava je, ovo je, moja slava je... Ti si pecaroš, ti moraš da završiš ovaj posao. Da. Moja slava je živa. Pa dobro, ali moraš ti da završiš ovaj posao, molim. Ne, ako ostanu tako. Šta si ti mislila, Katarina? Koja ovo riba? Šta će biti? Ovaj, ništa im neće biti na hladnom ostanu. Samim tim će prestati ovaj da... Dišući. Da, da, da. Pa te, i... tako treba da uradimo. Pa ne znam, ja se ne znam. Moram se zaštiti, da je crno-belo mačku noću stalno posećuje tren. Crno-bela mačka. Da se ima u špajz. On mogu i ostati. Ne u špajz, moja hladno. Mogu i ovde ostati i sam preliti ih snegom malo. Pa... Do, ajde i stavimo u špajz i prelimo. Ali ima i mišlja. Znaš kakva je ovo Katarina smrt? Ili napred. Čuti, majke, ti sada. Nemoj, ja, da, e, nemoj da tupite čuti, sad. Nemoj da tupite. Kao riba na svom. Kao što će Bane nemoj, drži. Da... Kao riba na svom. Što da. Sad ja mislim? To što si ti riba. Dosta, bre, ljudi. Tebe si taj. Nemoj da budete neozbiljni sad. Ovako ćeš, Bane, ti završiš. Šaramče si lenu. Pračnuo se šarančić kako... Da, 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 da! Ti ćeš da čistiš ovo. Pračnuo se šarančić. Ja bih stavila ovo majke. Majke, nemoj da mi je sad smutavilo. Ne bih okusila uopšte. Sutra ćeš nešto, nećeš. Ne bi, majke, ako bih stavila ovo, ovdje bih stavila u ovom. Da plivaju i vratila bi zadruzi. Ja bih sada plivi pojela. Što se pravite humani? Ne, ja bih pojela, a što su nam oni žive? Mogu su bar da budu mrtvi, nebitno. Pa oni su bili mrtvi, ali su oživjeli. A da. Oni u ledu ožive. Pa imam te, nemoj da ideš da me završimo, molim te. Lavor. Ne. Kazan. Ne možeš da legnem. Pa jo, nemoj da si igraš glavom. Vraći se ovde. Ne, pa neka i tu. Šta je mogo da ješ da budu? Na hladno je ovdje, šta da. Nećemo ložiti sad za pola sata i ćemo. Gotovo, da. Jo, kako će da riknu, Bože. Vidi, ovo je već riknuo. Šuti, majkice.
Ti si pecaroš i ti nemaš duše. Znači, prema tome... Nemam duše. Čegić u glavu i tebe. Ne, oni su gotovi. Da, neće ništa. Ovo su zadnji njihovi... Joj, Bože, prosti. Idi ovo! Sutra se posti. Ali ljudi, to je... Svi to kupuju tako, svi kupuju šarana, svi paze na to. Ja misliš u redni da ga spremimo, ono? Pa najbolje. U redni da se zapeče. Pijani šaran kad bi bio sa vinom. Da. Nema vina. Posle će nam valjda nešto još od pića. Da će, da, dobro. Da. Pejo! Kad će vrati? Dobro da ja znam da se očisti. Pa, to mora Peja, ako je on pesaroš, kao što kaže, ne čisti. Peja, ti ćeš ujutru da očistiš ribu. Dobro. Znam i ja bih, brate. Evo, to sve znam. Ali bit će divan ručak. Ja sve to znam. Žao, mučenice. Stvarno si pecaroš. Ali ti žao, majest. Opusno pecaroš. Meni je mnogo žao. Ja pecam ribe i na vodi i kaldrmi. I na suvom. A na suvom? Na kaldrmi, kaldrmi. Više voliš u vodi, ja mislim. Bolje ti ide. Dobro, super. Joj, bezobrazne su, majke. Nisu, neka, hvala im. Hvala zadruzi. Hvala zadruzi, ali su mogli bar da nam pošli. A nema veze, baš. Ako su ovako, odakle im ovaj sneg? Što je to? E, su bili za leđeve, što? Ne, nisu bili za leđeve, ne mogli da budu zive. Ako doću u mene. Nego su... Ne, hladno zadruzi će se sad nije problem ništa. Tu je gde pao sneg. Jedino da donesemo malo snega pa preko da bude ladno. Otkud znam veze kako to ide. Si obučena? Nisam. Imaš u čizmama, si samo donesi jednu grudu u snega. Pa preko. Jo. E, sigurno treba snega? Pa malo stavi da bude ladno. Ma to će da se istopi žena za 5 minuta. Pa istopit će se ladno. Dobre, ne moraš, ne moraš. Gde stavimo u frižider? Stavi ih u frižider. Da li da budu napolje? Pa to im je tragična smrt. Evo što ne mogu da diše, evo što će se zalede. Bolje ovako, na toplom. Da prekinu i sa životom i... E, smrt je smrt. Sad da li bila tragična ili ne, riknuće i to je ono. Ne znam. Činjenica. Nek tu riknu, bolje. Ovo je riknula. Dobro, prestani više, skloni se. Ovo bit će divni šarančić. Da li ima neki krompir da skuvamo? Oni će da se peku redni. Ja sam mislila da je som zato što ima brkove. Zbog brkova? Da. Ne znam je ribe. A vidiš koji i šaran ima ali brkove, ali sam ribe duže. Nismo ni jeli ribu nešto uopšte ovde. Skoro da nismo. Da. Malo možda nam da zabavi. A čudi me da oni nisu doneli nama već sređeno. Ne, nama su dali da mi je. Pa dobro, ne mesi. Ne, ovo je isto za animacija. Jeste, kako ne. Spremali, pa da. Jako baš nije ovo. Ono inovacija. A dobro, doneći nam sigurno žito i ono. Da. Naravno. Žito, sveću i kolač. Ne znam, ovaj da mi jave leka treba da popijem.